Dobro jutro, da. Pa trenutna temperatura u Vranju je 0 stepeni, maksimalna će se kretati do 7, a minimalna do minus 1. Kao što vidite, duva jak vetar, ja mislim da se po meni vidi, verovatno mi leluja kosa u suštini. U susednim opštinama Pčinjskog okruga, mogu da kažem za Vladičin Han, recimo, pošto sam malo preprimetila, padaju neke mešovite padavine, nešto između kiša i snega, nije baš ni najlakše za prepoznati i razaznati o čemu se radi, ali malo su se zabeleli krovovi. Što se tiče Vranja, toga još uvek nema. Mogu da kažem da uopšte ovi uslovi saobraćajni promenljivi utiču na kolovoze. Kako? Tako što se pojavljuje klizavost, pa se preporučuje opreznija vožnja. Primetili smo da na autoputu E75 kod tunela Manajle bilo je obustavljen saobraćaj u ranim jutarnjim satima i on se odvijao preticajnom trakom zbog zaustavljenog kombi vozila u voznoj traci. Saobraćaj je normalizovan za nepunih sat vremena nakon što je kombi vozilo uklonjeno iz ovog tunela. Takođe u zoni ovog i tunela Predeja, nekoj se nalaze jedan nadomak drugog usled snežnih padavina, smanjeno je ograničenje brzine kretanja vozila, tako da je na snazi apel da se prilagodi brzina kretanja uslovima na putu. Još jedna značajna informacija i onako veoma pozitivna i vedra, policajci iz Vladičinog Hana su brzo reagovali na prijavu nestanka 93-godišnje bake u selu Jastrebac. Nakon intenzivne pretrage, ova baka je pronađena, promrzla i povređena i oni su je brižno nosili do njene kuće jako dugo, pošto je kuća bila udaljena od mesta njenog nestanka. Ona je u dobrom stanju trenutno s obzirom na njene godine i možemo da kažemo da je ovo jedan podvig zaista za primer i nadam se da će uvek svi ljudi koji nestanu biti pronađeni ovom brzinom kojom je pronađena baka i u tom stanju u kojem je ona. Studio.